Dobro večer, poštovani gledalci. Naravno da je za bilo kakve pomake u društvu u kojem se ne moramo složiti ni oko čega ako debatujemo, a složit ćemo se oko jednoga, i to je ono jedno, gde bih sad samo spomenuo, samo taj jedan put Savez za Srbiju, gde se svi možemo složiti, da on ima jednu tačku koju treba prihvatiti, a to je što više medijske slobode kojih nema. Dakle, bez medijske slobode ne možemo skoro ništa da uradimo, ali ona je teško kao apsolutna, makar da težimo ka nekom poboljšanju. To je kao da nosite neke teške lance od 7-8 kila, pa kaže nemaš uspeha u trčanju. Smanji mi lance za polovinu, trčaću kao leptir. I tu ima istine. Veliki sportisti boksuju ili trče sa 5-6 kilograma tegova u rukama ili za pasom i kada smanje težinu, onda ruke lete same, znate. Tako da mi sad ako bismo imali malo više medijske slobode, to bi za nas bilo kao za ozebao sunce. Zašto je problem bez ikakve medijske slobode? Lako ćete razlikovati ikakvu medijsku slobodu. Evo, imali smo prilike, a to se dešava i u slobodnom društvu, istina kao eksces i neželjena stvar, ali se može desiti samo u slobodnom društvu. Dakle, u blokiranom društvu nema suprotstavljenih strana, nema različitog mišljenja, sem fingiranog, a to je kod nas kad razgovaraju, recimo, Vučićević ili, ne znam, Vučićević ili Vulin, ili recimo Čanak ili Čeda Jovanović, a to se zove kao opoziciono mišljenje, ili Boris Tadić ili Živković, na kojoj televiziji. Dakle, samo je u stvarno slobodnim medijima moguć suštinski različite strane i dijalog, koji bi trebalo da bude civilizovan. Dakle, samo je u takozvanim slobodnim i propatriotskim medijima, koji se nažalost nalaze samo na internetu, ako izuzmemo KTV, televiziju ili još par izuzetaka, a i oni su otvoreni za vladajuće medije i atlantiste, samo što za razliku od drugih medija puštaju tu i tamo i nekog od patriotske opozicije. Dakle, imaju i drugčije mišljenje. Dakle, samo se u slobodnom mediju, kao što je Balkan Info, mogla desiti scena da se dve zaista suprotstavljene strane, i geopolitički na svaki način, odnos vlasti i opozicija, jedna strana u svom temperamentu i u svojoj povašćenosti, jer su te dve strane, samo jedna strana, a to je NATO strana, u ovom slučaju personalno kolega Darko Trifunović, kome su dakle otvoreni svi mediji u Srbiji i koji se na svim medijima u Srbiji vladajućim i na medijima u Crnoj Gori i na BN-u u Republici Srpskoj osjeća kao kod svoje kuće. A drugoj strani je svuda zabranjen pristup. Dakle, nije moguć duel Darka Trifunovića na televiziji Crna Gora sa nekim ko nije NATO u tom pravcu. Dakle, Darko Trifunović i ja se ne možemo naći u listu pobjeda u duelu. Ne možemo se naći u milogorskim medijima u Crnoj Gori. Ne možemo se naći na bilo kom vladajućem mediju u Srbiji, na RTS-u. Ne možemo se naći na Pinku i da ne idemo dalje. Dakle, mi se prosto tu ne možemo naći. Možda se slučajno može desiti da se među većoj lepezi gostiju neko od nas nađe na Happy-u, ali tu neće dobiti reč i tu će biti dekor. Dakle, svuda će Darko i njemu slični biti na domaćem terenu. Dakle, ne može Darko nas da ugosti na tim medijima. On je tu i jedini. Šansa da se neko od nas pojavi sa njim u emisiji je samo na tom malom prostoru patriotskih medija koji nisu NATO mediji. A to su samo mediji na internetu. Dakle, još uvek CIA i američka služba nisu procenili da je internet toliko opasan za njih ili nisu još toliko moćni, pa da nas oteraju i sa interneta, što nije isključeno da i tome ne teže, a svakako teže uticaju u tom pravcu. Dakle, samo se na internetu mogao naći duel Darka Trifunovića i nekoga od pro-NATO ljudi sa nekim ko nije u tom pravcu. I to se desilo na Balkan Info. Pošto su ovi prvi, dakle, NATO igrači, ja ne kažem ništa loše o njima, ali oni su prosto pro-NATO, razmaženi,
povlašćeni monopolisti, nisu navikli na drugčije mišljenje, imaju nerealnu predstavu u životu. Znate, vi kad dođete u Abu Dhabi u julu mesecu i boravite u hotelu gde je temperatura 21 stepen, vi zaista pomislite, a boravite 10 dana, toliko vas deli do bazena u tom hotelu, da je čitav Abu Dhabi na toj temperaturi. Nije, on je na temperaturi od 45 do 50 stepeni. Isto tako, NATO igrači u Srbiji koji se kreću na prostoru palata, Dedinja, američkih i drugih ambasada, prijema i povlašćenih medija, veruju, valjda su i oni poverovali to, da je čitava Srbija NATO prćija. Ali ona to realno nije. 90% ljudi, čak i sa tom propagandom, je protiv. I kada odu u neki od medija koji nije potpuno porobljen, dakle, a oni se nalaze samo na internetu, oni naiđu na drugčije mišljenje. A drugčije mišljenje otkriće kao kada neki kauboj ode u rezervat u 21. veku i vidi da tamo postoji još poneki indijanac. Dakle, daleko od toga, već sam rekao da je više od 90% Srbije i sa ovakvom propagandom protiv NATO-a. I oni se zaprepaste da taj neko sa kim razgovaraju nemaju isto mišljenje kao on, da je Srbija okupirana od boljševika, da su svuda ruski specijalci, a boljševika u Rusiji nema već dosta godina. Ja koji idem u Rusiju nisam video nijednog boljševika, oni postoje samo u muzeju voštanih figura i u nečijem mozgu. Ali dobro, sve zavisi na kom jeziku čitate. Kada je general Delić, koji me ubedio da dođem sa njim u Srpsku naprednu stranku, već posle godinu dana pročitao program te stranke do koga je došao, on je tada rekao u medijima da je program Srpske napredne stranke, koji je on kao potpredsednik pročitao, na engleskom jeziku i da je pisan od NATO-a. Interesantno je da na engleskom jeziku pišu ta uputstva koja čitaju ti ljudi. Ali da manjamo šalu, kolega Darko Trifunović, sa kojim sam ja imao 3 medijska susreta, 3 koja su bila vrlo korektna što se tiče ponašanja, a o bilansima možemo drugom prilikom. To su vrlo zabavni bili nastupi, od kojih je jedan zaista, kad bi se prikazao, možete ga pogledati, to je taj koji je bio na Fakultetu političkih nauka 2014. Tema je bila Ukrajinska kriza i trebali su da učestvuju predstavnik režima, moj drugar, pogotovo tada Dražan Đelković, onda, dakle, čovjek koji je blizak sa režimom, u svakom slučaju nije njegov protivnik, drugi je profesor Predrag Simić koji predaje na tom fakultetu i treći je Darko Trifunović. Dakle, njih trojica su bili prepuna stava postdiplomaca, Dražan Đelković je morao da ide na Pink i onda me zvao da ga ja zamenim u posljednjem trenutku, dakle ja sam neplanirano uletao i onda su dvojica cenjenih kolega, profesor Simić, koji je šef katedre za međunarodne odnose i za koga se može reći da nije pristrasan za neku stranu, ali da nije svakako posebno naklonjen Rusiji, pre bi se mogo reći da je više okrenut Americi u odnosu na Rusiju, iako smo on i ja frankofili, mislim da sam dobro rekao prilike u tom pravcu kako je. Dakle, on je govorio 3 puta Darko Trifunović i 3 puta ja. Iza svakog od izlaganja dvojice kolega je bio tajac među studentima i postdiplomcima, a iza svakog od mojih govora od 10 minuta, šta se dešava u Ukrajini, tada bila je detonacija, pauza, tu možete pogledati taj snimak. Prosto neverovatno. I to zapravo pokazuje, ako se slučajno desi neka slobodno tržište, nemojte zaboraviti da ja nisam predavač na tom fakultetu, a profesor Simić jeste. Bog da mu dušu prosti. Ali dobro, on je govorio onako neopredeljeno, ja sam govorio jasno i to je dobilo simpatije ljudi koji su tu bili prisutni, pa makar oni bili u počinjenom odnosu u odnosu na profesora, dakle profesora Simića. Ali ne znam i Darka Trifunovića, ja sam u 2 semestra predavao na Fakultetu za bezbednost, zajedno sa profesorom Čvorovićem. I ja sam još tada znao da kolega radi pri Institutu za bezbednost, ali da ne predaje studentima na fakultetu. Čak i neke kolege su mi posle toga rekli da je to tako, da su oni čak više puta slali saopštenje javnosti da kolega ne predaje kao profesor na fakultetu.
Interesantno, to ni jedan od ovih medija nije preneo. Ali sad ćemo videti da je uvek prvi put šta je bilo kad su se zaista pojavili na jednom slobodnom mediju, kao što je Balkan Info. Dakle, potpuno odbacujem neke komentare da je to namešteno. Zašto bi Darko učestvovao u svom pogrebu? Dakle, da on bude ta poražena strana koja napušta emisiju i ogromna većina komentatora negativno gleda i na to šta on priča i kako se ponaša. Ne ulazeći u to da je gospodin Zarković cvećka, daleko od toga. Ali jednostavno, Darko je naišao na tvrd orah što se tiče nekog ponašanja, ne toliko sa stručnog aspekta, on je imao i stručnije sagovornike, nego neko ko je toliko tvrd da kad neko udari pesnicom od 100, da on neće da ustukne. I to je sada bio slučaj. I šta se sada desilo? Darko napušta tu emisiju. Ja ne ulazim sad u pohvale ni Zarkoviću za njegovo ponašanje. Jednostavno, ali ako je Darko udario pesnicom od 100, pazite, to je neverovatno. I onako se ponašao. I, mislim, pazite, to je, da neko od nas je to uradio, mislim, on bi bio etiketiran, ne znam kako, to je nešto neverovatno. Svi ste mogli da vidite moje nastupe na, recimo, Happy televiziji, što je prava umešnost diplomatije, a i drskosti, da uopšte ostanete u emisiji, da nešto kažete i da ne budete poniženi i da opet negde poentirate u izrazito neravnopravnim uslovima. Dakle, sutradan Fakultet za bezbednost daje saopštenje koje je, po izjavama kolega, koje sam čuo, više puta davao, da Darko Trifunović ne predaje studentima i nije profesor na tom fakultetu. Dakle, ja znam da radi u Institutu za bezbednost, pri fakultetu, a on ne predaje studentima. To isto kao što i ja radim u Institutu za međunarodnu politiku i privredu, 11 godina, a pre toga sam 6 godina radio u Institutu za političke studije. I zamislite da ja kažem da sam profesor na Fakultetu političkih nauka. To je to isto pakovanje, ali nije. Ja ne predajem studentima na Fakultetu političkih nauka. Ja imam najviše zvanje u nauci. I jeste da sam završio i fakultet i magistrirao i sve, ali ja tamo, čak sam i dobio zvanje preko fakulteta. Preko fakulteta. Članovi komisije su bili dekan fakulteta za najviše zvanje Dragan Simić, akademik Ljubodrag Dimić, Dragan Simeunović, ali ja ne predajem studentima na fakultetu. Ja sam dobio preko fakulteta zvanje, koje je doživotno, kao plemićko, ali ja ne predajem, to je ogromna razlika. I sad se postavljaju nekoliko pitanja. Kako je moguće, ako je fakultet više puta davao takva saopštenja, koja opasno dezavuišu, nažalost, moram da kažem, to je istina, čoveka koji se izdaje da tamo predaje, još više medije koji govore da je on profesor tamo. Kako to da ni jedan medij kod koga Darko se nije osvrnuo na ta saopštenja? To je vrlo interesantno. Ja lično imam svoje mišljenje, koje ne moram da kažem uvek do kraja. Jer ako je ovaj pro-NATO čovek, onda postoji pro-NATO mediji, idi od tačke A do tačke B. Ali sad mogu da kažem nešto drugo. Da otkrijem na kojoj to televiziji u Srbiji mi je snimljena emisija, paralela između, ja nisam teo to da kažem, iz pristojnosti, a iz toga što sam se nadao da će ta televizija da mi da to što je obećala, šansu za ponovni nastup. Dakle, gde je moja emisija zabranjena, jako je snimljena. To je emisija Bela mi u Nišu. Evo vidim, sad se hvali da proslavlja ne znam koji rođendan i to je najgledanija, jeste najgledanija u tom sektoru. I kaže da je nepristrasna. Nije tačno, ona je prorežimska. Ne dozvoljava nijednu reč koja ne odgovara režimu. Ja sam na toj televiziji deceniju gostovao. Gostovao sam u desetine emisija, dok je voditelj bio Goran Igić, koji sad živi u Kikindi, gde je voditelj bio i ovaj kolega pisac, poznati iz Niša, sad mi je, mislim da li je Saša, setiću se, koji je vodio istu emisiju. Koliko puta sam gostovao kod Dušice Dejić između redova. Ali svemu ima kraj. Te godine gde sam poslednji put gostovao, 2017. 3 puta sam se pojavio na temu, ne znam, Makedonija, Afrika, ovo. Nije bilo problema. I kada je bio skup o migrantima u Nišu u novembru, ja sam tom prilikom gostovao, to je za onu između redova,
nedeljom, koja traje 50 minuta, radnim danom traje 35, znači to je jedina emisija koja se snima unapred. Mi smo je snimali u petak da bi bila emitovana u nedelju, ne samo da nije emitovana, ja nikada više tamo nisam mogu da pređem praga, a vidite da dolazim deceniju. Čak se znam sa vlasnikom televizije. Pa popio ispod pića, uvijek dođem, on zna i tako dalje. Ajde da vidimo kako je to izgledalo. Dakle, snimamo emisiju, Dušica Dejić, voditeljka, kod koje sam mnogo puta gostovao, nikad nije bio problem. Tema paralela između Kosova i Metohije i Katalonije. To je bilo ono proglašenje separatizma tada. Naravno, ja kao pošten čovjek, naučni radnik, ukažem po pitanju Kosova i Metohije, gde je režim Aleksandra Vučića, konkretno preko Briselskog sporazuma, umanjio naše elemente na severu Kosova po tom pitanju. Voditeljka me seče na vrlo grubi i ružan način. Pokušava da skreće temu, dakle, Dušica Dejić. Ja na jedan kulturan način ostajem u igri, a onda ona radi nešto što je neprimereno, pokušava da ona pređe u ofanzivu i da me dezavuiše i da kaže, znači nešto što je verovatno pripremljeno i nešto što je ružno. Vi ste, gospodine Petroviću, završili 4 fakulteta, ali jedan ste završili, ne znam, u toj i toj godini života. A ove drugi, ja kažem, jeste, a od ta 4, 2 sam završio prve generacije, političke nauke i sociologije, ali to nije tema. Tema je Kosovo i Metohija i ovo. Ne, sad ja vas pitam. I ona je pokušala jedno 10-15 minuta da me ponizi. Znači, našla je neke tačkice u mojoj biografiji koje je pokušala, pazite, to je istina ovo o čemu govorim. Ja sam lepo odgovarao na sva ta pitanja i videlo se da se to pretvorilo kontra, u stvari u poene za mene. Ona sva crvena u licu, okončala se emisija, dakle, dobila je zadatak da ako kažem nešto loše, nešto što ne odgovara režimu, a ne mogu na ovu temu da ne kažem, dakle, ne mogu da pričam o Kosovu i Metohiji, o Briselskom sporazumu, a da ne kažem nešto što ne odgovara režimu, da uradi ovakav jedan udar koji, da ste videli, bio bi skandal, ali on se ukrenuo protiv nje, kvadratura kruga nemoguća. Dakle, ne možete vi da čačkate po mojoj biografiji za koliko godina i šta sam završio od fakulteta, da ne urađete u mrežu da sam ja završio najviše fakulteta svih vremena, najviše magistratura svih vremena, najviše doktorata svih vremena, i to na Beogradskom i na Državnom univerzitetu, objavio najviše knjiga, imam radove u Američkoj akademiji, Ruskoj akademiji, Srpskoj akademiji i tako dalje, tako je jedan nemoguć potez. I ona se tu sva crvena u licu neizvršenog zadatka se okončala emisija. I njoj onda džentlmenski kažem, Dušice, isecite iz emisije šta god hoćete, gde sam režimu ne odgovara, ja znam da je ovo prorežimska televizija, isecite šta god hoćete u vezi, ali pustite emisiju. I sutradan šaljem SMS gde to ponavljam. I dobijam sledeći odgovor. Emisija nikada neće biti emitovana. Zato što ste bili sami u emisiji, a nikog drugog nije bio iz vladajućeg establishmenta. Prvo, ova emisija ima samo jednog učesnika, nije drugčije ni koncipiran. Znači, bolje rečeno, ako kažeš nešto što ne odgovara režimu, a onda ja džentlmenski kažem i zato sam im dao rok. Molim vas, očekujem od vas da mi organizujete debatu s bilo kim od režima, ja ću doći pa makar imao 10% vremena. Oni su mi obećali, nikada nisu izvršili. To je jedna sramota za Bela Mi televiziju, a posle u kontaktima, kad sam došao u Niš, rekli su mi da su i drugi odstranjeni, likvidirani, udaljeni od te televizije, koji bi bilo šta mogli da kažu što ne odgovara režimu. Zato bih želeo da čestitam Bela Mi televiziji sad, posle 1,5 dana čekanja sam im dao, a dotična voditeljka je dobila epilog. Nagrađena je za svoju ulogu, jeli, verovatno, na taj način što je dobila zaposlenje na N1 televiziji. Svako stremi svom jatu. Svako ćemo prepoznati gde misli da mu je bolje. Što se mene tiče, ja sam bio i tu sam i ostao. U svoj narod da delim sa njim dobro i zlo. Dragi gledaoci, hvala na pažnji i doviđenja.